Nakon porodične tragedije, mnogi su joj okrenuli leđa. Drugi su čekali njen povratak, a ona je svima poručila da je ponovo rođena, Goga Sekulić. Ja sam prezadovoljna, želim da se zahvalim onima koji nisu mogli da dođu, koji su bili sprečeni. Neki su na odmoru, neki su imali nastupe, žao mi je što tu nije Saša Matić, Rada Manojlović, ima još par kolega koji zaista su bili sprečeni, ali ja to razumem. Ma neka, neka leti vreme, tu nema ne, ti sa noći spojila, rekord sam oborila. Mi nismo bili na odmoru, ali nismo bili ni zauzeti, pa smo na promociju Goge Sekulić otišli u premijernom izdanju, nakon što je prethodne godine doživjela porodičnu tragediju i nakon bitke za stan koju i dalje vodi, ona se na muzičku scenu vratila u punom izdanju. Predstavila se na prvom Pinkovom muzičkom festivalu, snimila je nekoliko spotova, izdala kompletan album, ali i izgubila 14 kilograma. Definitivno, Goga Sekulić je ponovo rođena. Kako voli da uvek bude zapažen, tako se pevač Boban Rajović na promociju pojavio sa ogromnom korpom cveća, što je izazvalo burne reakcije prisutnih. Moram da se ogradim tu. Malo mi je bilo neprijatno iz razloga što je to na zajednički prijatelj, moj Gogin, poslao cveće iz Hrvatske, ali sam molio ja da ga unesem upravo iz ovog razloga, jer će biti pitanje koliko para je koštalo i šta ovo ono. Veliki pozdrav za našeg zajedničkog prijatelja, a on je meni, iskreno ti kažem, mislim sad kad si već pitao, dao 500 evra, kaže kupi buket cvijeća. Pre nekoliko godina mediji su je povezivali sa fudbalerom Mateom Kežmanom, pa smo sinoć iskoristili priliku da mladoj pevačici Marini Tadić postavimo pitanja za knjigu koju je objavio poznati fudbaler. Nisam stigla da pročitam, ali vidjela sam da je ispričao o nekim svojim uspesima fudbalskim, o nekim stvarima možda koje ljudi nisu znali. Tako da, ali nisam stigla, ali ću sigurno pročitati, zašto ne. Pre nekoliko dana bili smo na snimanju spota za novu pesmu koju izvode Mija i MC Stojan. Oni tada nisu znali naziv pesme, obećali su da čim budu saznali, istu informaciju preneće nama, pa su tako svoje obećanje sinoć i ispunili. Evo sad znamo kako nam se zove pesma i ovoj premijerno pesma se zove Samo me ljubi. Sviđa mi se tvoja montaža, vrlo, dosta je duhovito. Posle naših skrivenih kamera niko ne može da bude ravnodušan. Imali smo prilike da vidimo kako Romana pada na šarm montažera, ali kolege mediji su je postavljali još pitanja. Nagađali su šta se dogodilo na tom famoznom piću nakon snimljene skrivene kamere. Da, pitali su me da li sam i dalje sa montažerom. Ja sam rekla pa neću valjda posle šefa montaže da spadnem na montažera. Ništa, bilo je jako simpatično. Išli smo prvo na jedno piće na večeru, ja sam ga častila kao što sam obećala, ali naravno nije bilo nikakvog držanja za ruke. Ne postoji nikakva ljubavna romansa sa nekim koga sam upoznala to veče, mislim, to su već ono glasine. Sparalizuj me, reci da ne voliš me. Pevačici Marini Visković prvi Pinkov muzički festival doneo je mnogo toga. Naporno je radila u proteklih nekoliko meseci, a rezultat svega toga imaćemo priliku da vidimo uskoro. Nova pesma izlazi početkom februara, urađen je već spot. Samo čekamo, ljubav za sva vremena. Bilo kako bilo, Gogi želimo puno uspeha, a ostali pevači su nam obećali da ih očekuje buran period i da će imati puno novosti, kao i to da će te iste premijerno publici predstaviti upravo kod nas u emisiji. Mi ih držimo za reč i ne sumnjamo da će svoje obećanja, kao i do sada, ispuniti.